predstavimo vam još jedan detaljan izveštaj sa estradne scene. Stoga se udobno smestite i uživajte u svemu što smo pripremili za danas. Pevačica Jovana Pajić je nakon duže diskografske pauze objavila novu pesmu pod nazivom Ludilo moje. Znam te je ludilo moje, uvek sve dođe na tvoje, kada u gradu svud lom je, ne pitam niko je. Dođi i noć mi pokvari, samo na pod baci stvari, ja sam tvoj greh novi stari, a ti rana koja krvari. Nakon dugo vremena, pevačica Jovana Pajić vratila se na muzičku scenu letnjim hitom naslova Ludilo moje, za koju muziku i tekst potpisuje hitmaker Vane Opačić. Istovremeno, Jovana Pajić je odlučila da publiku obraduje i videospotom, koji na pravi način oslikava novi ritam i emociju koju pesma Ludilo moje donosi. Čim me je Bane Opačić nazvao, odmah sam prepoznala ovu pesmu. Znala sam da je to to. Snimila sam je bukvalno za jedan dan. Ludilo moje je za mene ludu i svaku ludu koja ludilo traži, sanja, mrzi i prezire, ali ne može bez njega, izjavila je pevačica Jovana Pajić. Ne pitam niko je, dođi i noć mi pokvari, samo na popati stvari, ja sam tvoj greh novi stari, a ti rana koja krvari. Miljenica mlađih generacija Breskvica održala je svoj prvi nastup u Subotici, gde je oduševila brojnu publiku i ujedno predstavila svoju novu pesmu. Da li te je nekad tako volela, da se lako zaljubim, ja znam da nisam smela. Da li je neka bila koja boginja, ajde lepo priznaj sada to što tebi treba. Da li ćeš bi me ljubio po telu, ako sam tebi jedina, sve onda može. Reci da sam ti najljepša na svetu, reci to i tvoja sam do gole kože. Anđela Ignjatović, poznatija kao Breskvica, je pre nekoliko večeri u punoj hali pevala pred subotičkom publikom. Kao jedna od najpopularnijih mladih pevačica, Breskvica je otpevala pesme koje svi voli i znaju, ali predstavila svoj novi singl Na njenim rukama. Energična i nasmejana, nizala je svoje hitove koje je publika horski pevala. Nakon koncerta Breskvica je bila raspoložena da se slika sa decom koja su došla da isprate njen koncert. Ovo je bio njen prvi nastup u Subotici, a s obzirom kakvu je atmosferu napravila, sigurni smo da će se Breskvica ponovo vratiti u ovaj grad. Da li te je neka tako volela, da se lako zaljubim, ja znam da nisam smela. Da li je neka bila koja boginja, ajde lepo priznaj sada to što tebi treba. Da li ćeš bi me ljubio po telu, ako sam tebi jedina, sve onda može. Sutra od 20 časova očekuje vas još jedno izdanje emisije Promocija, koju vodi i uređuje moja koleginica Danijela Kremić. Iskreno, ja i slikam i pišem i sa fondacijom mnogo što radim. Porodica je najsigurnije mesto. To je naš neki moto, da kažem, i mi živimo i vodimo se time. I ja sam stvorila jednu slatku, lepu ediciju. Ima neke šašave pitanja za ujaka, zbog čega jedan dan ima 24 sata, kako je nastala čokolada, da li delfini mogu da govore. I smo počele sa ovom knjigom koja mi je, evo, držim je kao moju bebu, zato što je zaista najdraža. Ja sada, mogu li jedan poklon da ti dam? I mnogo ti hvala. I sada ima divna jedna pesma, Sestro. Sestro, ti znaš da on, znaš da odavno nije tvoj, da li je sad? We'll be right back.
Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Estradne vesti. Mi se vidimo i sutra u dobro poznatim terminima, a vi do tada ostanite uz naš kanal. Doviđenja!